Moje iskustvo je fenomenalno, zato što, evo, videli ste večeras 600 ljudi, Pirot, čuli ste kako je primio tu predstavu, ja sam jako ponosna i jako srećna zbog toga, to moram da kažem. Ja volim ovo pozorište, ja volim miris ove garderobe, pogledajte samo ovo. To je pozorište u kome sam ja u stvari odrasla, odnosno pozorište mog vremena, kad sam ja bila živa. Znate. E, to je vrlo bitna ta priča, zato što je ona i u ovoj predstavi. U ženama i šta je bilo s generacijom koja je 90. godine negde presečena. Posečena jer je trebalo najveću snagu da da. Pirotska publika je to, evo vidite, shvatila, primila, jako su pročitali te tuge koju ima ta predstava, naravno, kroz duhovitost, jer ne možeš drugačije da je daš. Mislim, pozlilo bi nam koliko ima tuge u stvari u nekim trenucima našeg života, a to je, pirotska publika je odnegovana pozorišna publika i zato ja ovde uživam. Kako mi je bilo, da vam kažem, nije mi bilo lako, mislim, osim dečjih predstava, to je moja prva režija, inače, kao glumica Narodnog pozorišta i ostalih pozorišta, nikad nisam režirala. I veliko je zadovoljstvo bilo raditi pre svega sa Nelom, zato što mi je verovala, to je prvo, drugo što je ona izvanredna glumica, treće, što je moja snaja. Tako da, čime se ponosim. Tako da je to jedna, jedan veliki, veliko zadovoljstvo i privatno i profesionalno. Pa da vam kažem, jedva čekam, što se mene tiče, ja mogu i da se preselim. Lepo mi je. Divnu publiku imate, zaista. Danas kad je teško odvojiti dinar za bilo šta, velika je čast kad shvatiš da ti publika veruje i da svaki put puni ovu salu. Pa to je za nas, za glumca, najveća čast. I to, tako da, zovite me, ja ću doći da režiram. Imate ansambl, imate sve mogućnosti, fantastične scene, tako da, vaša sam.